Kako je sad? Malo boli, malo boli. Jer ovako sad neće biti. Već je malo, ja sam je malo pravio svetlo oko 40%. I od jedan ekrana na krv. Nemoj, pusti ga, pusti ga. Ja se ne javlja sam u toče. Sačekat ćemo svaki slučaj jedno minut, dva. Onda ćemo desna strana i onda je završeno. A već na desno neće biti to. Već krv došla kako to. Nemojte siliti. Da. On bih htio čokolada, ali ne nam je stjatis. Pa da. Možemo, nastavimo. Ej, ću zvati, da sad se nije javno. Ne. Ine u glavu. Znači malo ću razmišljati, četiri pritiske i za nas završi. Prošive meni. Da. Ovo ovako opušteno. I malo. Ne, to da E, vidim, ako ovdje sam dobio veći prostor, ovdje smanjio, sad su isti prostor. I evo, isti su preanglice. Sjećaš se malo prema levoj strani, nisam mogao da ovaj, ništa, da prst stavim, a sad možda, ovdje smanjio. Pokreni glavu, ajmo sad prvu, desno. Ajde, još. Još. Mislim ovdje, stavim. Ajde, ovom, levu, dobro, još. Evo, potpora sam. Aj, bravo. Čestitam ti, dobio sam već nas. To ćeš vrema leti šta to znači. Bukvalno novi život. Majka rodila, otac, a prvi od nas, a ja preko rodim. Ovo je tačni kvalitu, da bi da nam rodim. To je bukvalno mi sviča, odinječenja, proće samo od sebe. Pazi, ovo je reakcija moje detina. Odmoj. Malo ćeš reakcija, ti ste inače zdrav. Imaš moj telefon, za mes dana se vrši. Ništa je specijalno, ne smiješ ovati. Super. Da nije ovih praznika, mi ne bi ni znali da odmori. Prijetno, svako dobro vama. Za mjesec dana se vidimo, ja se nadam sa lepim vestima, još bolje. Stefane, pa što se bojiš? Nećemo više, dogovorili smo se, daj, dogovorili smo se. Ajo. Daj mi samo ruku.